ni u jednom realitiju, ne samo u Zadru. A ko zna da li jebeš napolju? Pa... Verovatno te jebe. Jako redko. Dobar dan svim drugarima, dobar dan svim gledovcima. Dobar dan, ljubavi, volim te puno. Sve je okej, cool sam. Držim se, plovim. Što se tiče ove titule koje će ponosno nositi jedna osoba u ovoj kući, pazi, ne bih se složio sa Urošem da nema pokriće ta osoba. Ima pokriće, ali za glaviće ta osoba, da. Ta dobra, osoba... ako ćemo masnim naslagama, ima oko 100 kila pokriće. Pokriće ima, da. Tako je. To je osoba koja apsolutno ničim ne može da se ponosi. Što kažeš, stvarno, ja moram da citiram Uroša, nema dan radnog staža. To ti misliš. Nema nikakvu... Nema, a debilčino nemaju muza, nema pa moraju mene. Datom, porodicom, čim je još treba da se ponosim. Ne, ja ću uvek da navodim osobu... Ma smešni su, Marija. Ja mogu ovoj osobi svaki epitet da dodelim. Sve ono najgore... Znam, zato što ste u svađi. Ne, ali stvarno, ne samo zato, Marija, veruj mi, sve ono najgore mogu da dodelim ovoj osobi. Sedili smo neci pokriće. Stvarno mogu da kažem da ničim izazvan šišti kroz ovu kuću. Diči se svojim izgledom, gleda iz nekog čudnog drugog nekog ugla, čudnog ugla, takva mu je ugla, da. Tako da, ne znam, stvarno bi mogao da ponovim sve ono što je Uroš rekao i da ne dužim, pošto ne želim da odužim vama ovaj sastanak, imate mnogo toga da kažete. Tako da, ali ja ću od sada pa nadalje i u buduće za sve najgore da navodim ovu osobu, a to je Niđa! Niđa TikToker! Kog smo ošurili na TikTok. Pazi, dođem na TikTok i jednom uz tog ovdje i ošurim ga. Zamisli to, a ja muzičar. Dođem, pap, doviđence. Ti nisi muzičar, ti si retno. Doviđence, operi dupence. Doviđenje, prijatno to uvijek od mene. Ćao. Što da ne bude ponosno? Ima na šta bude ponosno? Na brata, na majku, na oca. Pa ne može kad je ljubomoran na brata. Pa dobro, i ponosan je. A i bije ga. Ponosan. Da. Za govor. Ako ne kažeš Anđelu, onda džabe priča. Dobar dan, zadrugari... A niko ne navadi pravo. Ako mi dozvoli vođa i zadrugari, samo da se zahvali Marini što je bila uz mene to jutro. Stvarno je bilo loše. Rokno me pritisak, ne znam što. Ali ja veze. Da se zahvalim ovom timu koji su reagovali, zaista su genijalci na koronarnoj jedinici kardiologije Dedinje. A to su profesor i načelnik Otašević, Timčić, Bojana Jestrotić, Maja Tošić, Milica Matić, moja drugarica Maja i naravno profesor Bojić, moj brat. Najbolji ste na svetu i mnogo vam hvala. Ja od jutros ne znam šta ste mi dali, ali normalna nisam. Tako da vam mnogo hvala. Za 24 sata. Da, stvarno su genijalci. Puno vas volim i pozdravljam i još jednom hvala. I naravno produkciji koja je za 3 minuta reagovala. To je neverovatno. Od srca vam hvala. Tako da, rekli su mi da se ne vraćam, ali ja sam potpisala da se vratim jer vi ste to zaslužili. Šta da okrenem mikrofon? Čuje se i kada stavim ispod sise, verujem. Pa ne, bre, ja i kad stavim ispod sise, mikrofon se čuje, verujem. Tako da ova kuća je zaslužila, iako sam, rekli su mi da, za mene ovo nije, ovo za mene baš jeste, izvinite. Ja sam potpisala i došla. I ti rekla nešto? Jeste reagovali na vreme i hvala vam, genijalci. Znam da ste takvi prema svima i to ja pamtim i ne zaboravljam. Ilija, Dejane, Zoro i moji prijatelji, ne brinite, nikad bolja nisam. Bila, mogu da budem još gora. E sad ovako, što se tiče prepotencije ili potencije, šta? Šta glasam? Pre i posle možeš. Pre i posle jela, treba ruke prati. Ima prepotentnih i popotentnih. Nema mnogo ovde što se mene tiče prepotentnih zadrugara, manje, više, s nekim stavom. Ma mislim da nisu takvi u životu. Šteta, mnogo lepa devojka. Upravo ulazi na vrata. Mnogo lepa. Moralna, vredna.
ima sve kvalitete. Ja sam to rekla i prošle godine kad sam gledala pa serijalo neku emisiju. Čak mislim da je bila gost i u Narod pita. Pričala sam ovdje sa mnogim zadrugarima. Šteta, možda nisi, Anđela, svesna tog svog stava koji zaista izgleda onako i nadmen i prepotentan. Okej, a sve kvalitete druge imaš. Eto, meni, na primjer, to kod tebe, ne da me smeta, ne ugrožava me lično, naravno ti imaš pravo na to, a sve imaš osobine genijalne devojke, fenomenalne. Ali da li nisi svesta tog stava malo nadmenog, prepotentnog, pameta jesi, ali znaš nekad i preterati u tome da to bude kao da si najpametnija, a nisi. Ba, pametna jesi, glupa naravno, sigurno nisi. Znači, moj utisak, mislila sam da je to na televiziji prošle godine kad sam gledala, pa čak i to, međutim kad sam te lično upoznala, kulturna si, poštuješ me, poštujem ja tebe. Znači, ali taj neki stav, ja sam rekla baš s kim sam pričala, šteta da si makar, sa Bokijem sam pričala, da si samo malo opuštenija. Pristupačnija. I malo, kako? Pristupačnija, to sam joj vidim. Pristupačnija, ne, vidim ja, lepo se ti družiš. Ali možda nisi svesna toga, a šteta. Ja vam ne mislim ništa ružno, ništa, nego jednostavno, prosto mi je žao što možda ne želiš ili nisi svesna toga, a besprekorna si inače svakako, u svakom mogućem smislu. Mislim da bi to nadogradilo tebe kao osobu i još da budeš i kvalitetnija i omiljenija i kod naroda i tako dalje. I još jedna stvar, osim te... Mislim da je baš taj narod kriv za to i da je možda zeznuo par puta u životu, pa sad šipa. Taj gard... Nisam upuzdanje. Takav sam i ja. Ovo je dobro namerno, ali meni tako izgledaš. Znači, veoma si mi draga, kažem onako kako jeste. Ali mislim da ti je to bespotrebno. Ja da sam na tvojom mjestu malo bi radila na tome, jer to bi te stvarno napravilo fenomenalnom osobom. Savršenstvo. Baš tako, Marija. Znači, to, drugo, meni je kod one male, kako se beše, ona Jovana beše, jel? Znaš, ti nesvesno, kao i svi kad vičemo, taj tvoj piskav glas, na tu prepotenciju, eto je kod tebe ta tri minusa, koja bi, eto ga nedostaju da bude savršena. Da. Znaš, taj piskav glas, smatram da možeš malo mirnije da pričaš, jer stvarno vokabular imaš bogat, možeš lepo sve da to drugačije kažeš nego kad vičeš taj piskav glas, ali to sad nije lično moje mišljenje, neće niko lično da ti kaže, to misle svi za drugari, to ih opasno iritira. Da. Tako da, eto ja ću, mislim, ne na žalost, nema tu ništa loše, moje viđenje tebe je to, ako možeš raditi na tome, bit ćeš savršena. Eto, hvala, tako da ću tebe iz tog razloga navesti. Hvala. Zorici i gledalcima, svima, drago mi da si bolje. Hvala, Mikice.